što otišli su u nevrat od tla crnog trga. Duhom da se vrate, da uđu na južna vrata, pesma varnice da leti su grka. Eto. U nastavku emisije i ova priča. 4 decenije od najveće nuklearne katastrofe u Černobilju. Kako je tada izgledao život u Srbiji? Ljudi nisu bili informisani o posledicama te katastrofe. Ležali su u travi. Zbog čega je interesovanje za HPV vakcinu u Mačvi slabo? Na festivalu Pozorišta za decu i mlade u Vranju do 30. aprila 6 predstava pozorišta iz Srbije. Ja volim da idem u pozorište i uvek idem sa Teom u pozorište pa zajedno gledamo neke predstave. 22-godišnji mladić koji je teško povređen u saobraćajnoj nesreći na autoputu Šabac-Ruma u teškom je stanju i životno je ugrožen, saznaje RTS. U nesreći koja se dogodila juče 4 osobe su poginule. Do nesreće je došlo zbog nepropisnog uključenja na autoput. Poginuli su vozač Forda koji se kretao u suprotnom smeru i udario u golf u kojem su se nalazile 4 osobe, od kojih su 2 preminule na licu mesta, dok je jedna preminula. Mama, jedi nekicu. Zbog stradalih u ovoj nesreći u Šapcu. Mama, jedi nekicu.